Dobri i mudri žive tihim životima. Čovjek je onakav kakvo je društvo u kome se kreće. Stare rane ne treba oplakivati svežim suzama. Reči zašlu iz usta nije lako zaustaviti, kao ni kamen pušten iz ruke. Nema goreg zla od loše žene, a ništa nije bolje stvoreno od dobre žene. U nevolji nam je draži pouzdan prijatelj nego mornaru mirno more posle oluje. Mudrome je i ćutanje odgovor. Strašne su mase ako ih vode loše vođe. Iskustvo je smrtnicima učitelj svega. Život je kratak, ali ipak sladak.